Brizan. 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 Brizan, Ese Patkovića. Ima jednu, ne upati, to je bilo tako neka tetka za njih. Vidi se jednu bubalu kad mi šepa na nogu neka tetka. Vidi se, ja. I posle toga još kod tebe dole po... razbio studij. Niko tu ne čuli, to što mi je svako ono što ima. Ja ću odreći ljudi. A šta me briga mi? Brizan Ese Patković. Tanak je nešto gore svi. A? Ovo ima konu. Zove. Imao ga, dobro. A? Ne znam, ja ću, ja ga danas zove, no govorit ću dobro, ja ću, ja ću, ja ću, pa kad budi... Dolo arenu, a? Rijeti ja ovdje, odšto. A? A dole, dole, da. Ne mrzda, a? Malo ga se jedno protrlja je. Dobro jeđima. Brizan Ese Patkovića.